Diplomirao sam 2016. godine u univerzitetu u Nišu i bavio sam se svojim poslom u poslednjih 10 godina u Nemačkoj. Zahvaljujući programu Republike Srbije, bio sam u situaciji da dam otkaz u Nemačkoj i prihvatim poziv i budem deo programa 8+, na čemu se zahvaljujem toj politici naše države u vraćanju mladih i takođe u šansi koju nismo ranije imali za daljom edukacijom i mogućnosti bavljenjem svojim poslom u Srbiji kao mladi lekari. Prvi utisci su zaista dobri, pozitivni, zadovoljan sam timom, zadovoljan sam načinom na koji se ovde radi, mogao bih da uporedim duh i tim i motivaciju celog tima od sestara i tehničara do specijalista i načelnika zaista na vrhunskom nivou. Tako da mislim da naša medicina ne zaostaje previše za zapadnom. Naravno da su uslovi ovde teži, da smo imali težu prošlost i da mnogo toga još uvek fali, ali da ipak postoji jedna zdrava sredina i drago mi je da sam se vratio da mogu da učestvujem u svemu tome.